Uđi. Bedo. Pa što ga pusti, bre, tato? Vidiš da se umuva ko puvanja. I sad? Šta? I sad ništa, ušao sam u svoju kuću i hoću da jedem. Ne pitam te hoćeš da jedeš, nego te pitam šta ćeš sa školom, kukavče crni. Probat ću još jedaret. Probat ćeš još jedaret. Moj Jarić živadine. Moja Jarić i Linka. A kako, šta bi rekla za Einsteina, za Bismarcka, za Amitora Fanfanija? I oni su padali. Pa da vam je budala uvek nađe neko opravdanje. Što nisi ugledao na nekoga što uspe u životu. Pa to su bili najveći umovi sveta, Gusko. Oni su padali kao deca iz svakog predmeta u školi. Padali? Padali. Pa padali, ali kao deca kao padali. Deca. A ti bre padaš ko zreo čovek. Ali stvarno oni padali kao deca. I Minka, ja do godine sigurno prolazim, evo da vidiš. Biće. 3 profesora se penzionišu. I to baš oni koji me najviše ublokavaju. Kumovi, ja položio. Mili kume Položio. moj. Položio. Bar neko Položio. da me obraduje, bar neko. Položio. Sedi, ti si pravi čovek, halal ti vera. Šta si dobio iz fizike? Iz fizike Kulonov zakon. A iz Matiše? Delenje razlomaka. A iz geografije? Rudno blago Mađarske. I ti sve znao. Sve ko iz rukava, a ovaj pismeni srpskog mi uzeli pa hoće da ga šalju u sindikat na neki konkurs. A moj izrod, mrkli mrak. Ma polako, vrate, niste sve čuli. I kad su vidjeli kako ja sijam 5. i 6. komisija se povuče na većanje i kad su se vratili kažu, znaš šta kažu? Kažu, druže Čutura, možete li vi da polažete i 7. A mene nešto samo ošine ko munja i... Pa joj nisi valjda pristao? Jesam. Jao, i tu prska stvar, znao sam. Ne, položim glat. Sa dovoljnim. Sa odličnim. Sad smo kolege. Stigo sam te, kume. Dobro, što se tresaš? Ja kad sam položio 7. nisam nikoga tresao. Jo, crna ja. Ti završi celu školu, ovaj Bismarck. Ne može jedan razred da završi. Kaj Bismarck? Bizmes. Tele. Povca. Čipov. Ti skim. Stani, polako, ljudi. Pa nije čovjek kriv, vrate. Ajde, molim. Šta nije kriv? Kako nije kriv, molim te, pa ti znaš da ja ne smem glavu u komšiluk da promolim. Šta mi ne treba? Ma stanite, ljudi, ma sedi, brate. Sedi. Može ovo sve fino da se Pa reši. može, da bome, moglo bi da si ti u pitanju. Da, bome. Da, ti si odlikaš. Pesla. Imao sreće čovjek. Imao je glavu. Pa imaju i drugi glavu, ali goveđu. Polako, ljuta, nemojte. Meni ovdje više nema života. Stani, sedi. Evo, sad ćemo zajedno da učimo i izgužat ćemo nekako. Jel? Možete, ali ovaj ovde da se ne pojavljuje više, da znaš. Neću bre više da ranim truta. Koga bre ti rani? Stanite. Napolje se. Da, ja Dobro, se u redu. slažem sa tatom, tata ima pravo. U redu, laku noć. Laku noć. Ajde, izlazi. Što te ne zakla tuta bugarin? Znam da te bude. Laku noć, govori.